U Knjaževcu je održan protest radnika italijanske fabrike obuće Falk East koji su nezadovoljni uslovima rada. Protest je pratila naša Katarina Golubović. Katarina, šta traže zaposleni, a šta nudi poslodavac? Jelena, zaposleni su još 2. juna u petak izašli u krug fabrike zahtevajući od menadžmenta da poveća plate. Oni naime godinama već unazad rade za minimalac i za manje od minimalca, a tri osnovna zahteva koja traže jeste da se minimalac koji sada primaju poveća za 10%, da takođe stimulaciju od 2000 dinara povećaju na 5000 i da topli obrok u visini od 150 dinara sada bude 200. Međutim, menadžment od 2. juna, dakle, nije imao sluha za sve ove njihove zahteve. Oni su očekivali da će im se neko obratiti i da će pregovori koji su započeti još početkom ove godine biti nastavljeni. Kako do toga nije došlo, danas su krenuli u radikalizaciju protesta. Naime, od ranih jutarnjih sati počelo je okupljanje radnika ispred fabrike Falk East u Knjaževcu i u 10:30 krenula je protestna šetnja ulicama Knjaževca. Oni su od kružnog toka se uputili glavnom ulicom Knjaževca sve do zgrade opštine, gde ih je dočekao predsednik opštine Milan Đokić zajedno sa svojim saradnicima. Nakon, dakle, iskazanih želja, odnosno iskazanih razloga zbog koga su izašli na ulice, predsednik opštine im se obratio rečima da će opština se potruditi da bude na neki način moderator u pregovorima između menadžmenta kompanije i samih radnika i da će učestvovati u tom smislu da, dakle, obezbedi radnicima da zahtevi koje oni traže budu ispunjeni. Radnici su posle toga se uputili ponovo u krug fabrike gde su pokušali još jednom da razgovaraju sa menadžmentom, međutim do razgovora i pregovora nije došlo. Ono što oni svakako najavljuju jeste da će do ponoći čekati, dakle, da se menadžment oglasi po pitanju njihovih zahteva i da, dakle, predstavnike sindikata Sloga primi da sa njima pregovara. Ukoliko do toga ne dođe, još veća radikalizacija, kažu, sledeće sutra, samo što ovog puta ne planiraju da budu samo u krugu fabrike, već da izađu van kruga i da stopiraju i ulazak i izlazak svih iz fabrike, dakle da stopiraju i uvoz i izvoz kako bi, dakle, ukazali menadžmentu da su ozbiljni što se tih ispunjenja zahteva tiče. Moram da napomenem da sa svim tim povećanjima i ukoliko zahtevi koje sindikat i radnici zahtevaju budu uvaženi, radnici će imati samo 8.000, odnosno jedan radnik imao bi samo 8.000 veću platu nego što je to do sad, a ono što oni svakako traže jeste i da ukoliko ta tri zahteva glavna, dakle, budu ispunjena, kasnije će, kaže, insistirati na garancijama o progresivnom povećanju zarada do nivoa od 70% plate za život u narednim godinama. Katarina. Oni smatraju, dakle, da su ovo minimalni zahtjevi i da bi svakako trebalo da budu ispunjeni. U redu, pratit ćemo i sutra što se događa. Katarina, hvala. Iz Zaječara o protestu radnika u Knjaževcu izvestila je Katarina Golubović.